Ja znam da često ljudi kada se susretnu prvi put sa dizajnerskom odjećom nekako možda imaju neki strah kako, šta, možda to nađem negde drugde, možda je to previše skupo, možda to ne vredi toliko. To su vrlo česte neke nedoumice koje ljudi imaju, ali upravo je sve obrnuto od toga. Znači, ono što možemo da vidimo u regularnim radnjama je nešto što je masovno, ponovit ću, i to se pravi u velikom broju i to sigurno nije nešto što je jedinstveno, a upravo dizajnersko odeće je nešto što je unikatno i uvek je za vas. Možete lako da je kombinujete na više načina, samo je stvar da li umete to ili ne. Možete da je kombinujete i sa vašom regularnom odjećom, nekim možda džinsom ili nekom košuljom, ako je to neki sako, ili opet ako je haljina, ona ne mora uvek da bude svečana haljina kako zamišljamo visoku modu, ona može da bude i super moderna i nosiva i sa štiklama i recimo ili sa patikama ako su to žene ili obrnuto kod muškaraca, neke pantalone ne mora znači da su to pantalone samo za proslavu, nego upravo to mogu budu pantalone za svaki dan koje imaju neku foru i koje upravo zato čini dizajnersko odeće tako kako jeste.